Njoj, što je divan dan. Zašto ja ne... Gdje su moji prozori? Gle ovo. Šniteri moji, šta se dešava, gdje su moji prozori? Govorite odmah, znači ko mi je uništio ove prozori, znači nekom ću ruke i noge polomit. Šta je ovo? Haj! A, sad ću ja pogledati u prošloj epizodi šta je bilo. Glasni tri moji, evo nas u novoj epizodi Minecraft preživljavanja. Da, vidio sam sve što ste pisali mi u epizodi, znači ovako. Ma glupan! Zašto mi je to učinio? Znači, uništio mi je sve, znači, pročitao sam sve vaše komentare što ste mi pisali. Hvala vam puno na ogromnoj podršci. To mi pomažete otkriti i otkrivate mi šta se dešava kod Inexa, tako da hvala vam puno. Nemojte se zaboraviti zašnitati like. Još nitri moj, jedan like, jedan prank na Inexa, tako da ajmo vidjeti koliko lajkova možemo sakupiti, koliko je to prankova. Koliko će to prankova kad se morat napraviti. Uglavnom, ajmo da vidimo koliko vas može u 5 sekundi da zašnita i like i subscribe i sve notifikacije, ajde vidimo. 1, 2, 3, 4, 5. Ako ste to uspjeli, napišite hashtag jesam i hashtag Marko kad se svima vama ću ostaviti srce na komentaru. A sad, da riješimo ovu misteriju. Mislim, misterija je riješena, realno. Tin je razbio prozore, to ste mi rekli. Čoman je tu, koliko ga čujem. Čomana čujem. Hej, Čomane. A gdje si, ljepota moja, miša ti malo. Jesi mi dobar? A nije ovo na džubre našlo tebe, sad ću ti ja tebi nahraniti, hoćeš ljubenice malo, ha? Hoćeš ljubenice, nešto i hoću ja, ha! Nemoj ti brinuti, ja sam ga uvijek gladan, ja sam uvijek gladan. Nemoj brinuti, sam... Nešto jahat budalo jedna. Nešto ja jahat, šta si zabrinu? Šta si došao odmah na mene, znači budalo jedna, znači ja ovdje sad, razumiješ? E sad moram i prokopati ovu, čekaj, ovo moram tu riješiti. Tu tako. Čomane, sam ti opušten, nahranit ću ja tebe, neću ja te zatvarat. Imaj ti zraka malo, nisam ja tebi dao zraka, ajde, miću ti malo... Gdje je moj brod? Ja džubre, i brod si mi uništio. Jesi mi brod uništio, jes govno, jes govno. Kaki je ovo znak? Kaže, htio si rat, dobit ćeš rat, anonimna osoba. Koli je to moglo da bude, štitri moji, šta je ovo? Pa kakve sad anonimne osobe? Šta je ovo? Onda to nije Tinex bio, onda ste vi mene lagali, realno, štitri moji. Vi mene lažete. Koji je anonimna osoba, ili je on, ili je... Pa nema nikog na serveru. Ko bi mogao biti? Mrš ti s tim znakovima, dobit ćeš po tamburi pa ćeš vidjeti. A nemoj ti meni tu postavljati znakove. To te gluposti, znači, odmah ruke i noge potreba nekako. A nemojte to raditi. Glavni štitri moj, danas ćemo svašta nešto raditi. Ja ne znam zašto sam ošao kod Čomana. Čoman jedan, džubre jedno. Znači ostavi me na miru, neću uopće razgovarati sa tobom, ovo tvoje džubre. Izgleda da mi polomilo stak. Ićemo štitri moj na format pjeska. Toga imamo tu dolje. Morat ćemo napraviti staklo, morat ćemo si opet prozor napraviti, jer znate, uništili mi prozore. I pišite mi dolje u komentaru, danas ćemo probati, toči radit ćemo otok, jedan mini otok za neku automatsku farmu za hranu, ali pišite mi točno za šta, ooo, što leti ovo, gdje, dobro, gdje dođu ovamo, dobro, znači gdje mi je ovo tu, to, pišite mi koju želite farmu automatsku da napravimo za hranu, tako da ćemo to raditi, jao, kad se budalo. Ovo je pjesek pluta, čovječe. Očete ga pokupi, jesam. Imamo valjda dovoljno, sad ćemo ga ispeći. Moramo sad napraviti. Nadam se da imamo cobblestone. A mislim da ja nemam gore cobblestone, morat ćemo ga kopati. Imamo dolje cobbla. Gdje je hobotnice, mrš odavde, znači treba mi cobblestone. Ne, ovo nije cobblestone. Šta pričam? Ja nisam dobar. Ljudi, ja nisam dobar. Morat ćemo dublje kopati. Ovo je neki pjesek. Vijek gore kad se je brzo. A joj, šta mi je ovo, ne mogu vjerovat. Gledam cobblestone-a, ne imamo. Gdje ribe ove, dođite vamo. Dobro. Ma idem ja tam na ostravu, šnitri moj. I uzet ćemo mu brod. Onda ćemo se moći vratit. Ha, pa da ne bi bilo da se zaboravio, šnitri moji, pa... Pozdravit ću sve, ček sad ja možda frajer ima onu tablu pa ćemo vas... Pa ček, pa da ne bi bilo da se ja zaboravio, ima on možda tablu neku? Nema on tablu, a? Gdje nema, mora imat neku.
Ma mora neku tablu imat, šta je ovo? Čekaj, sad ćemo mi nju napraviti. Vaš titri moje, ovo je troje osoba koje sam, znači, uspio izabrati od svih vas koji ste me zapratili na Instagramu. Ako i vi želite pozdrav, ne samo mene, morate i Tinexa zapratiti ako želite biti u videu. Tak da, eto, ovo su troje, ovo ćemo sve prenesti u glavnu farmu, znate i sami. To ne duljimo, ja sad trenutno trebam, ja se u potrazi za cobblestoneom jer trebamo napraviti pećnicu. A ne znam, morat ćemo napraviti diamond, morat ćemo i diamond da ići farmat. I to nam isto zadatak, morat ćemo se baviti tim blagom. Znači, ovo je kobal. Znači, odmah da ga nafarmamo. A misli da ga je bilo i pod vodom, nisam siguran. A ja ću njega još što više mogu, koliko mogu. Ja ću njega nafarmat, zato što mi treba, konstantno mi treba taj cobblestone. Ne znam zašto. Zamislite vi, kad se joj treba cobblestone često. Njao, kad se. Znači, tako ga imamo dosta, sad ćemo moći napraviti pećnicu. Uzet ćemo mu ovaj brodić. I nema, pa nije, znači, a šta bi joj radio svoj brod kad ja mogu njega pozeti? A ja, frajer mi uzao i vidio ovi krastavci što lete. Jesu to može jest? Hajde, probat ćemo, sad se pokupio jedan. Opa, bravo. Znači, ulazi unutra, kad se. Gdje da vidim taj krastavac, se može to jest ili ne može. Ne može sjest, pa to je lišće, šta ja pričam. Jesi ja normalan, jesi ja lupim u glavu možda. Pećnicu da napravimo. Sad ćemo tu pećnicu staviti gdje ovdje. A ovdje ćemo staviti za sad neka bude. I stavit ćemo peć ovo. I sad stavit ćemo vuda pošto ništa drugo nemam. A nemam, ja mislim da nemam ovoga. A napravit ćemo štiteri moji. Ovo gore ste rekli da želite da bude ovo knjižnica. To će da bude za enchanted table. Napravimo ovdje enchanted table i sve za čaranje. Uglavnom da napravimo. Tako da ćemo ovdje napraviti zato što će mi biti potrebno da radim te nove stvari. Jer nažalost do glavne kuće ne mogu samo tako doći. Jer naravno Silko mi je umro. Tako da ćemo se morati potruditi da napravimo si prevoz za sredstvo, točnije da napravimo. Mislim, sad imamo čomana, realno, ali ne smijem izaći van sa njime, jer ako on vidi da se ja izašao sa čomanom, pa bit će problema, znači, ako me slučaj uhvati, znači, bože, sad odmah će izvaditi pušku i odmah da me ubije. Znači, bože. Nice, imamo i sad dovoljno. Mislim da mi ni ne treba više od 16, ali uzet ću sve jedno, nema vez, nek se nađeš, ni tri moji. Ovo staklo, dobro. Dobro, bravo. Aj, to, i to isto, i ovdje. Eto, eto. Znači, sad smo vratili prozore da kuću. Idemo vratiti to gore. Ja sam zaboravio čomana nahraniti. Čoman, evo, sad ćemo te nahraniti. Nemoj da brineš. Nis gladan. Dobro, neću te onda hraniti. Šuti onda, aj šuti. Ovo ćemo vratiti unutra. Sad ću otići šniteri moji nafarmati materijale i sve da možemo raditi drugo ostrvo na kojem ćemo raditi automatsku farmu za hranu. Koji ćete vi naravno odlučiti od čega će biti, ali će to biti pilića ili nemam pojma čega već sve ne. Vi znate i sami. Kad se će sad otići to nafarmat, nema veze što je mrak, kad se će, mislim usudi se kad se, nemojte bi brinut, kad se uvijek usudi. Ipak se ne usudim. Bježi, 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 kad se. A! Ne, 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 ostavite me na miru, znači nemojte meni. Vidi ovo, dobre. Ma dođi ovamo. Dođi. Evo još ja hiti. Umro si, pao si. S visine i to te je poneslo. Te vraćamo kući sad kad sam nafarmo toliko toga šnitri moji, znači oj dže idem, dobre, ođe moja kuća, tamo idemo, znači sad moramo izgraditi, znači ne znam kud bi mogao ili da ide odi, ma ja mislim da ću iza kuće napraviti, znači taj otok da ide iza kuće, tako da ćemo to krenuti raditi. Nafarmo sam, ovo nam ne treba, ovo ćemo basiti čak tu, kog briga. Uzeo sam, nafarali smo, dosta smo nafarmali ovoga, uzet ćemo i ovo, ovo ćemo isto, imamo brda tog realno, tako da ćemo ovdje graditi. Ovo ćemo kasnije sve, kako sam to zeznao, ovo ćemo kasnije sve uljepšati. A šta je ovo Dante, aha ovo me tu smeta, no nisam primijetio, vidi budale, nije primijetila.
Baš nitrijemo, ja sad napravio ovo brdo, znači napravili smo ostvorvo, okvir, morat ćemo napraviti samo dolje potpore, znači od drveta, to će sve kad se napraviti, right now, koliko imamo, nemam pojma, nemamo baš nešto puno. Znači sad će tu kacije, tu ćemo potporu napraviti. Tu i još jednu. Tako da to bude čvrsto. Da to ima nekog smisla. Tu da se drži. Tamo ćemo isto napraviti blizu kuće. Blizu kuće isto. Može to kacije umriti. Tu, tako. Dobre. Skoro smo umrli. Jao je budale, ja skoro umro, znači da se pojede malo. Uglavnom štitrimo, ja ću ovdje se vršiti sa epizodom Minecrafta. Ja si nadam da ste uživali, nemojte zaboraviti pisati u komentaru koju farmu AFK želite da napravimo, ali za hranu. Znači za hranu moramo napraviti jer je hrana jako bitna, znači to mi je najvažnije. Tako da pišite šta želite da napravimo ovdje, vidite ovu veličinu. Ja ću proširiti ako bude trebalo, znači ja ću sve pripremiti za epizodu. A mi se vidimo u sljedećoj, do tada znate sami, ha, joj, veliki. Any bit night, pause. I've been going out of my head. I've been waiting for someone to give me help.